Naravno, naravno. Dobar dan svim poštovanim gledalcima, nepoštovanim pojedinim zadrugarima, svim prisutnima i odsutnima. Ne mogu da ne prokomentarišem ove skakavce koji sjede, obično to ne rade, to je u slučaju kad dobiju male budžete isključivo. Ima tu dosta njih koji su sad prezadovoljni i koji ne bi da troše svoju energiju jer su svoje očekivanja nadmašili. Prezadovoljni su budžetom, pronaće se oni sami, pušti me. Ja što se mene tiče, ja sam očekivao mali budžet, naravno, kao i uvijek, i očekivaću ga od svakoga od vas. Nikome neće poremetiti samim tim. Navikao sam na te male budžete, a od trojke non stop sam ih dobijao. Bilo je momenata kad nisam imao ni dinara. Nije to ni bitno, ništa novo. Što se tiče mog odnosa i njegovog, nažalost je on ispaštao za sve ljude tada kada se to dogodilo. Trpio sam mnogo, ne znam, desilo što se desilo, što ti kažeš, to je muški, mene to više ne zanima, ja sam mu to i zaboravio. Nije bitno to što on meni nije, ne mora, nema veze, ali mora da shvati što je bilo. Čestita sam u rođendan, želim mu sve najbolje od srca, nemam ništa protiv njega, neću imati konflikt s njim. Ako on ne bude insistirao na tome, u realitiju je, zna sam što nas očekuje. Biće tu, jer možda i rasprave neke, biće tu i dijaloga, ništa dalje od toga. Samo su mi čudni ovi koji su dobili te neke velike budžete, nema ih da vilene sad. Vjerovatno će riječi hvale da ostave za večerašnju emisiju kod Milana Miloševića. Hvala lijepo. Deniz... Kratak sam bio da ne davim previš. Sale glumac pa Sandra Čaprić. Evo, pozdrav. Gruja i Lorna. Biće brzo nego ima... Ne, Deniz. Evo, pozdrav za sve zadrugare, za sve moje fanove napolju i unutra. Ja oko budžeta, naravno, nisam zadovoljna. Ja bih trebala veliki budžet, ja sam velika. Treba mi frizer, treba mi ovo, ono. Častit ćemo te mi za frizera, ako što smo ovdje častili sve žene koje su te. Da, da nastavim. Ali znam, ako mi nešto treba, budeš tu za mene, tako ko si već bio, pa mi budeš napravio hleb. Tako da ti je oprošteno. Hvala, Deniz, drago da zbog tebe. E, Lorna Gruja, Sale Glumac, Sandra Čaprić Beli, Limeni. Ajde, slobak. Ajmo, samo tiše u WC-u, molim vas, ljudi. Stefane. Izvolite. Dakle, nevezano, slapa priča, molim vas. Ja sam s tim okej. Tvoje mišljenje koje ti osobno imaš za mene, ja sam s tim isto okej. Jedino što se Zverke tiče, nisi u pravu i ne možeš tako nešto reći, zato što Zverka niti je prvo bio u realitiju, niti je neka izgrađena, niti formirana reality ličnost, pa da bi ja išla uz njega kao za pitanja, za... kadar ili na šta si već mislio, a što se pitanja tiče, ja koliko znam, on je dobio samo jedno pitanje do sad i to je bilo vezano za mene jer mu se ja sviđa. A to što mi nakon dva dana poznanstva nismo ušli u vezu ili u krevet, ne znači da nećemo, nego smo si jednostavno uzeli vremena da izgradimo svoj odnos i to je to. Daj, molim te, izuzmi me, bane te priče, molim te, bane. Što se mene tiče, ja sam ti rekao to da smatram da ga zavlačiš. Prvo, s obzirom da brojiš koliko je pitanja dobio od početka, znači ti je jako bitno ko je koliko pitanja dobio. Mene sad neko, samo sekund, nisam te prekidao. Mene sad neko da pita koliko je Beli dobio pitanja od početka, nemam pojma, i bilo ko odavde ne interesuje me. Ti čim brojiš da je on dobio jedno pitanje do sada, znači da i tekako razmišljaš o tome da li je dobio pitanja i koliko je dobio. Isto tako smatram da si pokušala kod Matore neku foru, ono, vidjela si da Matora nije u tom fazonu s tobom, onda si rekla ajde bolje išta nego ništa i da je se tu našao Zverka koji te vjerojatno fizički privlači ili možda bilo kako, ali ne vidim između tebe i njega neku hemiju s tvoje strane, sa njegove vidim. I znam koliko je priča o tebi, sve s tvoje strane, ne vidim taj neki feedback prema njemu iskren, tako da rekao sam ti ono što mislim i mogu reći šta god želim, a tvoje da me demantuješ i da kažeš svojim delima i ponašanjem da ja sam ja pogrešio, ja ću ti pružiti ruku, reći izvini, Lorna, pogrešio sam, jebi ga, opet kažem nemam problem s tim, ali trenutno imam mišljenje koje sam ti upravo rekao. Ok, ali to ako ja ne pričam recimo s tobom o njemu... Ne, gledam sa strane. Dobro, ok, to je tvoje mišljenje, samo ti kažem, evo nisi u pravu. Ok. To je to. Gruja Glumac. Kako da li vaći žuti kad... Ja ću, bio sam posle sad čak, može.
Poštovanje, Bane. Poštovanje, Grujo. Gledao sam, pozdrav moju porodicu. Nikad manje, šalim se. Mi smo se upoznali par sati bukvalno pre ulaska. Znači, faktički znamo se 15 dana. Da, ti si bio kod mene u apartmanu sa ovim... Bukvalno kad smo izlazili iz apartmana. Da, Mirom i sa Vanetom ovim, da. Da, kad smo kretali... Kad smo kretali, zajedno smo bili u grupi studiju, to, da. Tako, da. Do sada mišljenje zaista pozitivno. Sve, samo reći hvala imam za tebe. Hvala ti. Kako ide vreme, neko, eto, znamo se bukvalno 15 dana kako vreme odmiče, mislim da smo u sve boljem odnosu. Jasno. Da ćemo tek izgraditi prijateljstvo. Da. Ovo je realno stanje, ovaj budžet koji si mi dao. I mislim da svima kako si podelio od A do Š, da si perfektno podelio. Hvala ti, brate. Uzet ću te za kuma. Uzet ću te za kuma ili starog svata. Izađemo. Stajeće samo sekund, izvini, Sale. Pre nego što ti kažeš, volio bi Miju da čujem kako komentariše najmanji budžet, s obzirom da smo prijatelji i drugari, ali zbog svega što je izgovorila dečku, meni monstruozno, dao sam ti mali budžet. Da čujem šta ti iskreno misliš o tome, jesi ljuta na mene i sve ostalo. Pa ja ne mogu da budem ljuta na tebe. O, evo, ima još 4-5. S obzirom da sam ja prošla nedelja sa nula, Ček! Ja ni jedan cent prošla nedelja potrošila nisam. Prošla sam, znači nisam uopšte išla do prodavnice. Nijedan momak nije pitao ima li ko da nema da ide do prodavnice. Posle toga... A možete pustiti da kaže, devojka, pa da vi dajte repliku. U početku svi su pošli u prodavnicu, niko nije pitao. Posle toga su pitali, kad sam ja već rekla, ali u početku niko nije provirio, nebitno, to je prošle nedelje budžet. Što se tiče ove nedelje, mene 2000 sasvim dovoljno. Navikla sam da živim skromno. Da, da. Zezam se. Šalo sa strane. Ja znam da ću se snaći sa 2000. Ja znam da ćeš, zato što vi ste tu. 2000, 4000, 10000, ništa neće da mi promijeni. I mislim ono. Što se tiče... 3000 za Dubaji nije ništa. Čekaj, pustite ženu da kaže. A mislim, ono, ne trebaš... Dobro, ja tebe lično nisam uvrijedila, dobro, to je nešto što sam ja njemu rekla, zato što to je bio moj cilj da ja njega uvrijedim i to sam postigla, taj moj cilj. Mija, izvini, kontradiktorno si, rekla si mi da te čovjek ne zanima... Pa ne zanima me. Da te čovjek ne zanima me, ali da fino kažeš doviđenja. Ako nekome, samo jednu stvar ću te reći, ako nekome kažeš da te ne zanima, onda nemaš ni potrebu da ga tako strašno uvrediš. Znam, ali kad tebe neko popada... Mene kad neko ne zanima, evo sad Sandi. Sandi mene ne zanima. Jeste, ali kad on tebe sve prilazi i neće da se makne od tebe, onda imaš potrebu da mu odjednom kažeš da odjebe i kraj. Ok, ne slažemo se. Smatram da je jako loše, to je monstruozno. Pa ti si moja prijateljica i moraš to da promeniš pod hitno. Pa neka je loše, ja znam da je loše. Okej. Čekaj, Dalila, pa ne možeš sad, odjednom si se javila sad. Nisam odjednom, jesi mi rekao malo prije da pričam. Jesam, ali evo, javio se Sale glumac, dobio upalu desne ruke. Ajde. Izvoli, Sale. Evo. Ćao, Bane, ćao svim za drugarima. Bane, mogu da kažem da me slušaš? Može, izvoli glumac. Sretan ti još napad rođendan, da si mi živi zdrav. Hvala, hvala. Bane, moj drug, pazi, ja sam ušao ovdje, ja sam se Banetom zgotivio, Bane mene zgotivio. Samo sekund, ej! I ovako, što... Bilo neke tu, ono, neki začkuljica, ja sam bio kriv, naravno. Ja sam očekivao da pravo ti kažem da se sve to nije desilo 4000. Ti si mi dao 3, a očekivao sam možda čak i 2, zbog ono što se desilo. Dao sam mi 3, ja ću da mi jebaš kevu na radio amnezije sljedeći put, tako da, si, tako da ću da ne jebem totalno. Nisam ja to kriv, to je ljudi dao, se javio konstantno na radio i žele da... Podelio si budžet dobro, do sada najbolje što si podelio budžet, sviđa mi se, svakom si obrazložio kako treba, šta treba i ovaj... I to je to. Znači, uživaj život, Jerry, čuvaj se, to je to. Važi. Sljedeći ima reč. Da, da mu kažem šta. Sandra Čaprić, pa Beli. Znači, zapamtite red. Ajde, zapamtite red, molim vas. Aleksandra, pričaš ispred mene na pola metra, ljubite, brat. Ovako, Sandra Čaprić ima reč, samo zapamtite, jer ja ću zaboraviti pa ću pozbiti. Znači, Sandra Čaprić, Beli, Dalila. Dalila, Limeni. Mili, ajde ništa, idemo Sandra Čaprić pa Beli pa ćemo vidjeti posle, ajde. Evo ovako, ja sam inače neko ko je jako zadovoljan svojim životom i samom sobom, tako da uopšte me ne pogađa to što si mi dao 2000 dinara. Ko mene kamenom, ja njega hlebom, nisam zlopamtilo kao ti, ali ti si jednostavno dokazao, kako si mi malo prerekao, da su jako dobri ljudi iz tih krajeva, ali osjetila sam u nekim trenucima, pošto od kako smo se upoznali od samog početka, da imaš neku averziju prema meni, sačekaj, ja još dok pričam, da me jednostavno nešto negotiviš, ali ne znam ni zašto, nisam ti dala toliku priliku da me upoznaš, ali ja nemam nikakvo loše mišljenje o tebi.
Mislim da si se jako popravio od prethodnih realitija. Jako mi se sviđa ovo tvoje vođstvo. Sve si lepo ispričao ljudima. O meni nisi baš najlepše, ali ne zameram ti ništa. To što misliš da ja se igram sa Dinovim emocijama, to si jako pogrešio, zato što sam ja jako direktna bila i rekla sam šta sam imala, da nemam emocije, nikoga zavlačila nisam, niti sam davala lažne nade, tako da jako si pogrešio, to sam ustala da te demantujem. Tako da uopšte nemam, kažem ti, problema s tim da li si mi dao 2000 i da ću se ja snaći, naravno ću se snaći, ima ovdje puno momaka koji bi mi spremali rado doručak, ručak i večeru, tako da nemoj da se brineš, mi iz Ivanjice smo jako snalažljive devojke. Užičani me jako vole, čisto da znaš, ja tamo često radim i pevam, pošto si jako blizu tamo, trebao si ti mene da ispoštuješ, ja sam tebe ispoštovala bez obzira da li sedela ovdje, ovdje ili ovdje, bez obzira kogod bio gazda, gdje god sedela, ja sam tebe ispoštovala u svakom smislu te reči. Okay. Tako da i tu si pogrešio, isto sam ustala da ti to kažem, ali želim ti svu sreću ove nedelje sa vođstvom. Ja ti naravno neću biti zlopamtilo ako budem gazda nekada. Neću ti vratiti istom merom, zato što inače ljudi iz tih krajeva nisu takvi kao što ti pokazuješ, a pričaš kontra priču, to je bez veze. Naravno, pozdrav za Ivanjicu koju Janjuš najviše voli. Tako da kažem ti, želim ti svu sreću i želela sam ovo da ti kažem da jako grešiš. To što ne voliš ti takve devojke koje se zezaju sa svima, meni je ovdje jako dosadno, ja sam ovdje prvi put, jako mi je teško da se snađem u ovome, ali inače sam neko ko širi pozitivnu energiju i družit ću se sa kim ja želim i ko meni odgovara. Da li mene zagrlio car ili Janjuš ili Janko ili Marko, to je na meni, a to ne govori o meni dok me ti ne budeš upoznao i bilo ko od vas. Tako da, eto, to je sve što bih ja imala da ti kažem, ali stvarno ti želim svu sreću sveta i jako mi se sviđa kakav si vođa. Rekli si na početku da ko tebe kamenom, ti njega hlebom. Ja i tekako mogu da provalim tvoje indirektne priče. Ljudi iz Užica nisu takvi, nego su ovakvi i tako dalje. Nisi me ispoštovala što nisi sela za 100, to isto kao da ti pevaš. Mogao si da nađeš neku bolju, neki bolji razlog, majke. Ti pevaš u kazinu, ja sednem ispred rehaba i kažem, brate, slušao sam te, ispoštovao sam te. Ne, nisam te tako ispoštovao. Kad pričaš sa mnom, gledaš se u oči. Što se tiče ljudi iz Užica, što ne, kao ne smijem te pogledam u oči? Ne, gledaš mu u oči kad pričaš sa mnom. A šta se vrema te gledam u oči? Normalno. Pa ne mogu, ja moram treptem, brate. Pa trepći, nego nemoj gledati tamo, a pričaš i meni, to ti kažem. To nije poštovanje prema čoveku. Ja pokazujem poštovanje na drugi način, da ga gledam u oči. Ne, žena gleda muža, žena gleda muža u oči i kaže nisam te prevarila, bila kod komšije pre 15 minuta. Tako to gledanje u oči, niti je poštovanje, niti je bilo šta. A meni pričaš. A dovo ja ću pričam kako ja želim. A to nije poštovanje ako se naučio nešto. Pa okej, a ti mene nisi poštovala, što bi ja tebe? A što ja tebe nisam ispoštovala? Tako što nisi sela za 100. Kakve to veze ima s tvojim poštovanjem? Ima, meni ima velike. Lupaš, Bane, kao Maksim. Okej, meni ima. U mojoj glavi ima. U tvojoj nema ako te ne gledam u oči. I to je meni lupanje. Onda si ti neko ko ne gleda širinu, nego si ovako ko konj. Možda, ja ko konj gledam ovako za stolom i ovako kako gledam tebe nema za stolom. A kad pričaš čovjekom, treba ga gledati u oči. Zato te nisam ni video tamo, zato što ne gledam u širinu. Ali okej, pusti. Onda ćemo zamjeriti svima koji smo sidili na agarni. Ne, zašto? Pa ne, samo meni zamerio. Zašto samo njoj onda zamjerio? Zato. Prijatelj, ja sjedio tu. Ne znam, sjedi na... A to je samo meni zamerio. Čekaj, samo sekund. Bane, ti zamiraš lokaciju gdje to zamerio. Samo sekundu. S njoj zamerio. Bane, Miki, samo mi reci o tom poštovanju prema čoveku. Ona je tebi nakina, neki ste prijatelji pa nisu, pa sjedi vas. Mićo, ako je jedini razlog, znaš sam ja Sandri Čapić dao 2000, vi niste dobro slušali. Ne, ne, ne. Nisi rekao da je jedini razlog. To je jedan razlog. Zato ćeš mi dati i stvari, znači nisam rekao, ti sedela na stolom evo 2000. Evo, a sad opet samo to priča. Ne, to je jedan od, pa za to se uhvatila Sandra, ne ja. Ne sviđa mi se što šara i to, sve to celokupno je mali budžet. No, kralju ima pravo da šara. Samo sekund, ne bi da se raspravljamo više. Ja gledam ko konj ovako i kako sam gledao, nisam te video tamo, jel gledam ovako. Ja sam sela za 100 ovde, nisam imala mesto od gospođice Nove. A kako imaš mesta kad ti Milan zapreti honorarom, tad nađeš mesto? Kako? Kad Milan dođe u emisiju i kaže si za 100, tad nađeš mesto. Kad znaš da možda izgledaš honorarom. Meni nije Milan zapretio, pa Bane nije što različio. Broj 1, broj 2. Ja sam sedela za stolom zato što je uvek imalo mesta, gospođica Nova je došla i sela na moje mesto. Dobro, i ti će sediš sve vreme sa tamo. Ja sam sela ovde i ovako
tako sam sela do nje i sedela sam sve vreme. I onda je car rekao dođi ovamo, nemoj se guraš tu, ja sam ustala i sela. I to je to znači nepoštovanje prema tebi. To je jedan od razloga zašto sam ti dao ja mali budžet. Ja samo navio kažem sam da grešiš. Da, navio sam ti tri razloga i u sva tri sam i dalje siguran. Ako imaš potrebu, ne mene, nego ljude koji isto misle kao ja da demantuješ, demantuješ, ako ne, ne, tvoja stvar. Ne, tebe sam ustala demantuje, mislim ti rekao u lice šta mi misliš. Uvek meni to skroz usta. Takav sam čovjek, uvek ću reći moje klipove. Nemam ja problem sa tim, ti imaš problem. A moram još nešto da ti kažem. Čovjeku daš ovaj moć da vidiš kakav je, čisto da znaš, razumeš. I samo da ti još nešto kažem. Kad izađeš odavde, isto se nastavlja život, nije samo život u realiti. Šta to znači? Pa znači da ćemo se sresti još negdje, ne moraš da glumiš ludilo. Nego se spusti malo na zemlju, niko ovdje ne treba glumi ludilo, nego svi treba da budemo ljudi ono što jesmo. Čisto da znaš. Ja glumim ludilo u realiti. Ti glumiš ludilo sad trenutno. Meni se samo sviđa tvoje vođstvo, ovo si odradio savršeno, majke mi, uopšte nemam problem što si mi dao 2000 dinara. Ali ti samo kažem, čim dobiješ moć, ti se promeniš, kao da povileniš i ponašaš se drugačije. Samo zato kažem, spusti se malo na zemlju. Ja sam neko ko je tri puta izlazio i ulazio u reality i znam da se život nastavlja napolju. Ti još prvi put si ušla, još nisi izašla, tako da bi bolje ti da razmisliš o tome kad izađeš na život. Verujem, ja sam svojom karijerom sama poznatija, nego sad ti si samo u realityu i super si, razumeš? Ja ti nemamo istu, niti zanimanje, niti treba da se ja i ti ravnamo po bilo čemu. Tako je, ali ja ti kažem, opet ćemo se sresti nekada i posle realitya. Nismo se sreli nikada do sada, možda nećemo ni posle. Nema razloga za to. Ne, ja ti kažem, nismo se sreli, evo, od kad si počela karijeru do sada, nikad se u životu nismo nigde sreli. A ne možemo, zato što si ti ja u realityu sve vreme. Tako, i kad izađem, ne izlazim na mesta na kojima ti pevaš, tako da se možda se nismo... Ali jesmo pričali o skali gde sam pevala. Ja tamo ne izlazim. Ti nigde ne izlaziš. Ne izlazim nigde. Ja vodim drugačiji život, ne izlazim u grad, ne idem po kafanama, po klubovima, po to. A meni je to super, gledat ćeš me na TV-u jednoga dana. Oću, gledao sam te kod Rumenića, gledat ću te opet. Pa super, pa tako i treba. Ko je sljedeći? Važi, hvala. Ja nisam u toj emisiji. Ajmo.